Neće je oprostiti što mu je počupala drugaricu. Juče je došlo žestoko fizičkog obračuna između Maje Marinković i Anđele Đuričić. Njihov odnos je turbulentan već mesecima unazad, ali je juče tenzija dostigla vrhunac. Anđela je izgrbala Maju u policiju, počupala je kosu s glave. Veliki šef je odmah reagovao i Anđela je diskvalifikovana zbog nasilnog ponašanja. Majin advokat je odmah reagovao i podnio tužbu Đurićima jer je nanela povrede Marinkovićevoj. Sada se oglasio i Majin dugogodišnji prijatelj frizer. On je putem društvenih mreža javno zapretio Anđeli da će je počupati i ušišati do glave zbog nasrtaja na Maju. Anđela Đuričić od mene ima gratis čupanje i šišanje. To što se usudila da moju kosu počupa sa glave, bolje da se uhvati sama za šteker, jer ja ću ušišati do glave i niko je neće pomoći, obećavam javno. Zapamti ćeš me kalašturo, ja kosu volim jako, ali ti ćeš šetati ćelava, napisao je besan Majin frizer.